Pozdrav svima i dobrodošli. Danas pripremam baklavu. I sa baklavom vam je lako. Ili je volite ili je obožavate. Treće nema. Za pripremu baklave prvo ćemo pripremati sirup. Ovdje imam 1 litru vode. Sipate u jednu šerpu i dodajem 700 grama kristal šećera. Sad sve to nosimo na vatru. Uključimo na najjaču vatru i dok čekamo da provri, povremeno sve promešamo. A gde kada provri, treba da vam vri nekih 6 do 7 minuta. Uzmete 1 limun i operete ga u rastvoru sode, bikarbone i vode, a zatim ga ovako naseckamo. Nakon 6-7 minuta kuvanja sirupa dodajemo prethodno isečeni limun. Kada dodamo limun, kuvamo još 1 minutu, a onda sklanjamo sa vatre da se hladi. Zatim pripremamo orahe. Potrebno nam je 500 grama, a da li će biti sve samo mleveni ili ćete imati kombinaciju mlevenih oraha i seckanih, ostavljam vama na izbor. I sad ćemo dodati 4 do 5 kašika kristal šećera, a onda sve izmešati. Otopim zatim 125 grama maslaca, pa dodam 100 ml ulja. 500 grama tankih kora razmotamo na dasci za sečenje ili na stolu. I sad preko stavimo pleh u kojem ćemo baklavu peći, pa ovako uzmete nož, pa opišete okolo. Sad ćemo ove delove ovako preseći po sredini, kako bismo ih kasnije lakše iskoristili. Naravno da ih nećemo baciti. Uzmemo pleh sa kojim smo merili, pa ga podmažemo maslacem i uljem. Onda stavimo od ovih lepo ukrojenih kora 3 kore, ali ovako 2, i isprskamo sa malo ovog maslaca. Kada isprskate, možete da uzmete opet ovako četkicu pa da namažete. Kore ne trebate da kupate u maslacu, već samo da ih premažete. Pa 3. kora. Na 3. koru ne možemo ništa, već preko stavljamo otprilike neke 3 pune kašike nadeva oraha. Kako otprilike procenite, tako da iskoristite sve kore i sve orahe i potrefite da vam bude ravnomerno. Obično ne potrefimo da nam bude ravnomerno svuda, potpuno, i zato se mnogo ni ne jedimo. Nemojte ni vi da se jedite. I sad za ovaj sloj unutra ubacujemo ove naše okrajke. Ovako fino lepo slažemo u krug, na jednaku razdaljinu, i onda će nam sve na kraju izgledati fino. Sad ćemo samo sve isprskati. Tako. Sad opet nadev od oraha. I sve ćemo ovako da ponavljamo dok ne utrošimo orahe i kore. Sada, kada smo došli do kraja, potrebno je da ostavite 3 ova ukrojena lista koje ćemo staviti od gore, i sada ćemo svaki ovaj list premazati ovim maslacem i uljem. Na zadnju koru prelivamo sav ostatak i sad ovako razvučemo svuda po ivicama. Sad kad ovo uradim, treba mi jedan oštar nož. Uključimo rerun da se zagreje na 180 stepeni. Pre nego što stavimo baklavu da se peče, potreban nam je papir za pečenje koji izgužvamo i pokvasimo u vodu. Kada pokvasimo, onda se on ovako fino može raširiti i staviti preko baklave. Kada ovo uradimo, nosimo baklavu da se peče. Baklava se ispekla, vreme pečenja je 45 minuta. Skinemo papir.
papir držimo da nam se gornja kora ne odvoji i da nam sve bude fino rumeno jednako. Čim izvodimo iz rerne, prelivamo sirupom. Pošto baklavu prelijete i ona ovako fino pliva u ovom soku, ostaćemo otprilike neke 2 kutlače koje možete i ne morate da iskoristite, možete da dodate kada ova baklava upije ovaj sav sok.